I pozdrav svima ljudi, ovdje Stevie HD i danas igram Minecraft Survival Games na Hoco Network i krenuli smo. Opa. Čekaj, ovo nije otvoren. Jeste, bežim ja. Imamo armora, imamo svega. IP u deskripciji, server nije premium. Ništa radi. Dobijem premium account. Opa. Ajde. Opa. Znači u prošloj rundi nisam mogao da nađem mač. I pojurio me jedan lik sa Iron Swordom. I onda sam se zesnuo. Sad nemamo hrane. I ovaj lik sigurno ima neki sword. Da, Iron. Ajde, begaj. Ovdje ima dva česta, To. Nemamo hrane. Joj. To. Dobro, srećem, spasili smo se. Ovdje ima dva česta, ta dva. Jer imamo kapucinu. Ljudi, dobro je. Ajmo sada, spasio nas je Ender Perla. Ili Ender Pearl, kako hoćete. Ili Ender Pearl. Ne znam. Mislim da se zove, ja ga zovem Ender Pearl. Evo ga neko. A ja nemam full health, sad mogu. Dođi vama. Dead hit, izvinite ako se čuje nova miš. Ali ja sam ga odvalio od života. Čekaj, on mi je tepa. Ajmo. Gdje sam sad na vidio? What the fuck? Aha, malo sam radio. Ne znam nije kako sam radio. Čekaj, evo ga. Vrežina kapa. Može. Super. Samo bolji. Što ja ne mogu da? Dobro, to je isto. Znači, kod ove teksture nešto Ender Pack, tako nešto, novi se izmačili, znači, ovo je zlatnije, ovo je trveni, no je dobra tekstura, ono znači. I čekaj, list, izvinite, čekaj, samo da vidim. Da, sad ako sam stigao bio, da možete da nađete, ako znate Dexterov kanal, pogledajte, ako ne znate ništa, odite, neki je mnogo dobar, mislim da ima oko 3000 subscribera, tako nešto, i ono koriste taj pack, pa svi pitali koje teksture i neki lik je stavio dole u komentarima, pa slobodno vidite i uzmite. Ja sam ovo teksturi ranije imao, ali eto negdje kad sam učitala novi Minecraft, se zezno i ono. Ne. Koji smo? Treći. Okej, ljudi. Znači, ne mora prva epizoda ono da bude nešto baš dobro. I ako neko može od vas koji sad pogledaju klip da mi napravi intro, jer dobro, ja mu ne zahtevam nego samo pitam. Bio bih mu mnogo zahvalan i ono, to je to. Ćao, vidimo se.